Da vam kažem, podcast Dejana Kreculja. Dobar dan. Pre mnogo godina, još sam bio srednjoškolac, moj otac se povremeno susretao sa Čika Savom. Bio to njegov prijatelj, kad god su se sreli, oni su se pozdravili. Ja sam rekao dobar dan i pustio starije da razgovaraju. Međutim, vreme je prolazilo, mog oca više nije bilo, ali sam ja sretao i dalje Čika Savu i kad god sam ga sreo, ja sam uvek rekao dobar dan. Na što mi je on veoma ljubazno uz smešak očinski odgovarao takođe dobar dan. Osjećao sam potrebu da mu se javim, jer da nisam to uradio, brukao bih uspomenu na svog oca, brukao bih svoje roditelje. U Kovinu je običaj ranije bio da se svakom kaže dobar dan. Sjećam se, bio sam mali i na ulici sedeli smo popodne, prolazili su ljudi, baka koja me je čuvala je sedela na stolici i kako je ko prolazio, ona je svima rekla dobar dan, na što su oni odgovarali dobar dan. Kad sam pitao, a ko je ovo? Pa ne znam, nije važno, ali treba da kažeš dobar dan. Tako se to radi, tako je to pristojno. Tako to rade Kovinci. Međutim, nedavno sam susreo unuka mog bivšeg školskog druga tu u okolini gimnazije, kome sam i bio nastavnik 4 godine i čijem ocu sam takođe bio nastavnik 4 godine. I oni su prošli pored mene, on me je pogledao i okrenuo glavu na drugu stranu. Ja nisam rekao dobar dan, ali izgleda da to takvih Kovinaca više nema. Subotom odlazim da obiđem grobove mojih predaka, izlazim majci na grob ovde u Kovinu i prošle subote bilo je popodne, nisam stigao ujutru. Išao sam na trotoaru ispred neke kuće, stajala je žena, ne znam ko je, ne poznajem je. Prišao sam joj, ona me je pogledala, ja sam je pogledao, rekao sam dobar dan. I ona je isto odgovorila dobar dan. Razumeli smo se, ispoštovali smo se. Nije teško reći dobar dan. To je ono što je krasilo ovu sredinu. To je ono što je sada, danas u fokusu. Ne ulice, ne putevi, ne zgrade, nego ljudi. Kao što je velika kultna emisija Beograd je dobro jutro godinama budila Beograđane, ne Beograd i ulice i bulevare, nego sugrađane, tako i te dve reči dobro jutro, dobar dan ili dobro veče čine ono što
čine kovince takvim kakvi jesu. Nadam se da će to da ostane, ta lepa navika, pa i kada ne poznajete nekog, kada uđem u neku prodavnicu, a sada ih, hvala Bogu, ima jako mnogo, ja ipak kažem dobar dan. Većina mi odgovori. Prema tome, kovinci, dobar dan. U stvari, doviđenja.